Vi ste u nekim ranim emisijima rekli da su najbolje žene jevrejke. Neki gledalac pita kako, na koji način oženiti jevrej. Mlad je, sposoban, ima porodični biznis, mislim da ima, hoće da oženi jevrejku. Na koji način to da uradi? Za one koji možda nisu razumeli, da malo razjasnim ovo pitanje, zašto su jevrejke najbolje. Jevrejke su najbolje zato što najbolje poznaju biblijske zakone porodice. Većina jevrejki ne zna da je Isus Mesija, ali to u ovom trenutku nije centralno pitanje. Mislim, jeste to važno pitanje. Ali lako ćeš ti jednu jevrejku koja zna teologiju, koja zna da poštuje muža, da joj, ako si vitez, ako si baja, kako mi to kažemo, da joj objasniš i neka teološka pitanja. Jer jedini način da mi ljudima nešto objasnimo u životu je da im budemo prijatelji. Ne možeš ti ljude da ubediš u nešto dokazivanjem. Prihvatit će jedan broj ljudi, ali kad ljudi vide da si im prijatelj, onda će oni shvatiti, i kad se ti dokažeš kao njihov prijatelj, onda će oni uzeti u razmatranje to što ti pričaš. Znači, jevrejke su trenirane da poštuju muževe. Ja sam to vidio bezbroj puta. I svi oni koji su se oženili sa jevrejkama to odlično znaju. Jedini koji čitaju Bibliju, pogotovo prvi deo Biblije, prvi deo Biblije hrišćani praktično ne čitaju. To je stari zavet, to je ukinuto. To je jedan antisemita, hrišćanski antisemita iz drugog veka, Markijan, rekao, to je ukinuto i hrišćani praktično ne čitaju prvi deo Biblije. Oni to zovu stari zavet. To je katastrofa, pa tu ti je suština. Ti ne možeš da razumeš ko je Mesija ako ne čitaš prvi deo Biblije. Nije to nikakav stari zavet, to je prvi deo Biblije. A tu su objašnjeni ti zakoni koje je primenjivo car Dušan, koje je primenjivo Leka Dukađin, koje je primenjivo Skenderbeg. To su zakoni porodice, zakoni poštovanja, da se oko za oko, zub za zub. Šta to znači? Da svako dobije po delima svojima. Ne ti nekom izbiješ zub, sad ćemo mi tebi da vadimo, pošto si mu izbio očnjak, sad ćemo mi da zovemo stomatologa da ti vadi očnjak. Ili da dovedemo nekog šibadžiju da ti izbija očnjak pesnicu. Nego, da svako, to je Isus rekao, da svako dobije po delima svojim. I to je tragedija hrišćanstva. Što hrišćani ne prihvataju prvi deo Biblije. A muslimani koji imaju Kuran, Bibliju slabo čitaju. Oni bolje, iako nemaju Bibliju, oni bolje kapiraju te neke stvari, razumeš, nego hrišćani koji imaju najveće otkrivenje. Hrišćani imaju najveće otkrivenje, a ne poštuju. I zato što jevrejke čitaju Bibliju, jedine, taj prvi deo. Šta, od malena ih uče roditelji? Ti imaš Bibliju, oni uče od čim postanu svesni. Razumeš, mislim, ona dok je mala u kolevci, ovaj joj peva biblijske pesme, pevaju psalme, otac, majka. I onda oni imaju obavezan predmet od vrtića do univerziteta, obavezan predmet Biblija. Znači, obavezno, to se zove, oni kažu Tanah. Tanah je naziv za prvi deo Biblije. Tora, Nevim, Ketuvim. Tora, učenje ili zakon. Nevim proroci, Ketuvim knjige mudrosti ili spisi. I oni to uče kroz ceo život, to je njihova istorija, to je... I onda ti kad oženiš jevrejku, ona je trenirana da poštuje muža. Ja mogu da navedem lične primere mojih prijatelja koji su se na moju preporuku oženili sa jevrejkama. Evo ja, moj prijatelj, koji je bio ovako religiozan, ovako, znaš, on je Srbin pravoslavac, znaš, a ovako ženska roš, lep dečko, sad neću da ga ofiram, čime se bavi i tako dalje. I ja sam njemu, a on voli da sluša ove biblijske priče i ovo. Ja njemu kažem, vidi bata, batali te ženske, nemoj to da radi, šta će ti to, brate? Nađi neku devojku vaspitanu ovo iz dobre familije. Rekao, najbolje žene su ti jevrejke. A on je bio ženski, on je promenio puno ženski. I onda je on bio na nekom putovanju i upoznao neku jevrejku iz Tel Aviva. Još ta devojka je ovako malo sekularna, nije ona ono religiozna, ono, razumeš, nego je ovako malo liberalna, mislim, u kom smislu liberalna, on je tu s njom uspostavio kontakt i on je tu neke fazone njoj rekao iz Biblije što je čuo od mene. On slabo čita Bibliju, razumeš. I njoj se to svidelo, razumeš, što njega interesuju duhovne stvari. A on se setio toga što sam ja njemu pričao da su jevrejke najbolje žene. I on je s njom se upoznao i on se oduševio kakav je to profil ličnosti. Razumeš, i on se s njom oženio, on s njom ima 4 dece, sad živi u Izraelu. Mislim, i ja kaže, ja njega pitam, prijatelj, jesi imao nekad problem u braku? Kaže, brate, upala mi sekira u med. Kaže, kakav problem? Jer ona je trenirana. Ja sećam u Beogradu, dok sam živeo, upoznao sam jednog jevrina koji je tu bio predstavnik neke organizacije koja se bavi poljoprivredom, pošto je Srbija, jevreji su fascinirani sa Srbijom, kakav je to raj za poljoprivredu. Mislim, oni su razočarani što to mi ne koristimo. Oni u pustinji proizvode, izvoze cveće za Holandiju. Ne znam, oni su u pustinji jedna od vodećih poljoprivrednih sila, svetskih.
u pustinji, znaš kakav izraz, da je pustinja najstrašnija. Oni tamo navodnjavaju, na šta rade. Oni kad su videli Srbi, oni su se fascinirali. Kaže, brate, šta je ovo? Kaže, ovo je raj na zemlji. Dođe stručnjak za poljoprivredu kad dođe u Srbiju. A Jevreji su najveći stručnjaci za poljoprivredu. Oni kad dođu u Srbiju, oni ne mogu da veruju. Kaže, šta je ovo, čovječ? Ovo je edenski vrt, brate. Četiri godišnja doba. U Izraelu ti imaš samo dva godišnja doba. Imaš leto i jesen. I to je to. I to je to. Imaš leto od marta do oktobra, samo sunce, nema kiše, samo prži. I onda tamo od novembra do februara pada kiša. Znači, samo leto i jesen. Oni ne znaju šta je zima. Sneg, ne znaju. Oni ne znaju šta je proleće. Ima to proleće nešto malo kad počinje leto. Nema kod njih snega, jedno ako odeš gore na Golansku visoravan, u Jerusalimu, ako retko kad padne nešto, pljucne malo snega. I oni kad vidi, kaže, brate, šta je ovo, kaže, kakav je ovo, četirigodišnja doba. Kaže, gle, kakve reke, vi imate navodnjavanje, oni nemaju navodnjavanje, brate. Ceo Izrael se snabdeva vodom iz Galilejskog jezera sa severa. Ima jedna velika cev, može da prođe džip kroz njega. I oni odatle snabdevaju vodom ceo Izrael. A ovde imaš reke gde hoćeš, samo zabodeš ovako šipku, ono izbija voda, brate. Pa evo ovde u Leskovcu, brate, na 6 metara dubine imaš vode. I ne samo da imaš vode ti u Srbiji. Ti u Srbiji imaš toplu vodu na dubini. Pazi, mi sad ovde ćemo da uvodimo, jer nam se nameće gasifikacija. Da imamo gas, da možemo se grejemo na gas. Ti u Srbiji gde god uzmeš da bušiš, imaš toplu vodu. Evo, pogledaj, ja sam to skoro shvatio, kad sam išao, ono, volim da idem tako, da se kupam i tako, znaš. Evo, samo ovde u krugu, pazi ovde, imaš Soko Banja. Malo severni imaš onu Gile banju Ždrelo, pa imaš ovu Ribarsku banju, pa imaš Prolom banju, pa imaš Lukovsku banju, pa Sjerinska banja, pa Vranjska banja, pa Niška, sve tople vode, brate, svuda, pa imaš gore na severu Srbije, imaš banju u Melenci, pa Vrdnik, topla voda, samo ubodeš ovako. I mi to s toplom vodom možemo se grejemo, bato, imamo džabe grejanje. A mi ćemo sad uvozimo gas i da plaćamo gas i da zavisimo od uvoza za grejanje, razumeš? I Jevreji kad vide Srbiju, to oni se šokiraju. Sad ja malo divergiram, širim priču. I sad pazi, ja sam kad sam upoznao tog tipa, pošto sam ja učio hebrejski, zbog Biblije, da bi mogao Bibliju da čitam na originalu. Kad čitaš na originalu, to su, znaš kakve su to dimenzije? To je kao kad bi neki Nemac uzeo da čita Njegoša na nemačkom i na srpskom. Ako hoćeš da razumeš Njegoša, nauči srpski bato, pa onda čita Njegoša, da viš šta je Njegoš rekao. Da razumeš dubinu. I onda sam ja naš učio hebrejski i to je jedan stari čovjek što se bavio poljoprivredom i tu sa njim u Beograd došla njegova žena. Isto žena je, ne znam, 65 godina, on isto ima nešto 67, 68. Stari ljudi, ali vitalni, naš onako radi. I tu mi pričali, upoznali se njih dvoje tu, pričamo na engleskom, i fini ljudi, razumeš. Ja kažem, znaš, onda da sam učio hebrejski, njima drago, ovo, ono. I kao, ja, kaže ova žena, ja evo tu pomažem mužu, kao, ništa ne radim, tu sam s njim da mu pomognem, tu sam, uvek sam uz njega, i ovo, ono. Ja kažem, pa, reko, jeste zainteresovani da se nađemo na Skype-u, pa malo hebrejski s vama da pričam, da vežbam ja hebrejski preko Skype-a. Kaže, super, kaže, to bi mi bio, reko, platio bi vam, nije problem. Kaže, ona može. I sad ja se nađem s njom na Skype-u, iako su oni u Beogradu, ja ne bi sad, šta ima da ja putujem da se ja s njom viđem, kad možemo preko Skype-a. Ja preko Skype-a s njom, ono, svaki dan, jedno, nije svaki dan, ali ono jedno vreme, svaki drugi dan smo radili, po jedno pola sat vremena i pričamo hebrejski, ona mene ispravlja, objašnjava, ja naš razgovor i tako. I tu mi tako pričamo i ona meni tako, ako pričamo, ona usput kaže, znaš, kaže, Feoto, kaže, ja imam decu, kaže, imam i unučat, kaže, u Izraelu. Kaže, meni, kaže, srce pati što nisam pored njih. Ja volim da budem sa mojim unucima. Mislim, njihova deca su se poženili, imaju decu, ima unuca. Kaže, meni srce pati da budem spored svoje dece i unučade. Kaže, ja moram da budem pored muža. Kaže, moje mesto je pored muža, kraj priče. I ja shvatim, ali nije to prvi put. Pa evo ti pogledaj žena beogradskog rabina. Mislim, nek mi ne zameri rabin što sad ja pričam njegov, iznosim ovde njegov privatan život. Mislim, ne govorim ništa negativno. Pazi, on čovjek iz Srbije. Pazi, on je rabin, on je baja. Što znači biti rabin, razumeš? Ko što je nekad kod Srba bilo biti sveštenik. Bilo je vrlo ugledno. Ili oficir. I pazi, devojka iz Amerike sazna za njega. Pošto on bio u Americi, imao tamo neka predavanja. Beogradski rabin. I on bio u Americi, držao predavanja. I upozna devojku, brate, iz tamo neke ugledne familije, ono... Ona je studirala, ne znam, na Kalifornije univerzitetu, imućne familije. I ona, brate, kad je videla dobrog
pametnog mladića. Ona se uda za njega i dođe u Srbiju da živi u jednoj poslovnoj stavu. Pazi, u jednoj poslovnoj stavu napusti tamo, Kalifornija ima, brate, razumeš, Jevreju, a Kalifornija rade posao, razumeš, žive na visokoj nozi, materijalno. Mislim, oni su povezani duhovno. I ona napusti to i dođe u Srbiju, brate, da živi u jednoj poslovnoj stavu. Pa koja bi to... Zato što je muž baja, rabin, mislim, beogradski rabin, Isak Asijel je intelektualac, intelektualna gromada. Mislim, jedan od najpametnijih ljudi koje sam ja upoznao. Ja sam od njega jako puno naučio, ja sam dolazio njegova predajski do fazona. A vidiš njegova žena, ona ide, ona je došla njemu da bude njemu desna ruka. I živi s njim u jednoj poslovnom stanu, ne znam koliko godina su živili, 10 godina u jednoj poslovnom stanu, tu mu rodila decu. Živi u jednoj poslovnom stanu. I posu dobili veći stan od jevreske opštine, šta ja znam. Ja, to ti danas da nađeš, da mlada devojka koja je završila tamo fakultet neki ovo ono da, razumeš? Znači, ali ona je trenirana, razumeš, da bude, šta je vrednost u životu? Da budeš supruga viteza. Ona je trenirana za to. Tako se treniraju mnogi, imaš i ti polupane jevreke koji idu po diskotekama, razumeš, ulaze u predbračne odnose, imaš i takih polupanih u Izraelu, da se razumemo, i među jevrejima. Ali veliki procenat su trenirane. Ti gde ti danas imaš da majka trenira ćerku da bude supruga i majka? To je kod nas malte ne zamrlo. Malte ne postoji. Ima, ali to je u tragovima. A mi smo, pazi, genetski poreklom izabrani Boži narod. Od plemena Gadovog, od Ilirija, razumeš? Čujem, mi smo najveći ratnici, razumeš? Mi ne znamo svoje poreklo, brate, smo mi izabrani Boži narod. Pa o tome govorio profesor Niko Josip, o tome govori genetika, o tome govori istorija. Ko nije čitao, nek čita knjigu od doktora Stevana Tomovića, Drevna istorija Srba ili Istorija Srba, ovaj prvi deo što je objavljen. Jer one su trenirane za to. Znaš, ne možeš ti da primiš u Manchester United ili u Chelsea ili, ne znam, u Juventus futbolera koji nije trenirao. Znaš, sad ti skupiš, dođeš na Livadicu ovde u Leskovcu, razumeš, dođeš u Vinarce, ima tamo neka livada i ovi pikaju futbol i ti pokupiš da ti igra u Real Madridu. Ne možeš ti da skupljaš, razumeš, ako hoćeš da budeš vitez i da imaš jaku porodicu, a ključ je porodica, ti ako nemaš porodicu... Mislim, sve ti je džabe, nemaš za koga da živiš. Zato je ključ dobra žena. Pa kako, pitan... Znači, ti ako hoćeš da se oženiš, evo ti primjer i beogradskog rabina, ti moraš da budeš baja. Ti moraš da se eksponiraš i kao neko ko radi posao i kao neko ko je teološki pismen. Moraš, znaš sve to pismo, uzmeš Bibliju, čitaš. Na sajtu creationsixdays.com imaš puno knjiga koje će ti pomoći da bolje razumeš i Bibliju. Ali Biblija je pisana za nepismene jevrijske pastire. To svako može da razume. Kreneš, čitaš. Najbolji način, ako imaš budžet, odeš u Izrael, bato. Nije lako dobiti vizu u Izraelu, ali imaš, na primer, ja da imam 19 godina, sad, ja da imam, i da imam par. Ja bi otišao, u Jerusalimu postoji takozvani Hebrew University of Jerusalem, Hebrejski univerzitet u Jerusalimu. To je izraelski Harvard, znači najelitniji univerzitet. Mislim, jesu oni sekularni ovo ono, ali je to elitni univerzitet. Tu može da se nauči. I u okviru tog univerziteta postoji Rodberg International School, studija na engleskom jeziku. I ti tamo možeš da se upišeš. I kad se upišeš, školarina je negde oko 20.000 dolara godišnje. To je negde oko 9.000 evra godišnje školarina. Plus treba tamo da platiš stan, hranu, da iznajmiš, Jerusalim nije skup. Ti možeš mesečno da platiš stan i da funkcionišeš, da se hraniš. Možeš sigurno 700 evra, sigurno možeš, možda i manje. Još ako vas je dvoje, troje, još jeftinije. Te izimite stan i hranu, da živite normalno. Ja da imam 19 godina, ja bi upisao Rodberg International School i učio bi tamo hebrejski, učio bi biblijsku arheologiju, čitao bi Bibliju i bio bi među najpametnijim ljudima. Jevreji su najpametniji ljudi. U svemu. A neko je stariji, recimo. Pa nema veze, nema šta stariji, brate. Ti možeš da se, moj čukuđac se ženi u 70. godini. Znači, koliko on ima godina? Ne može onda ima 80 godina i sad bi onda se ženi. Možda ima 80 godina, čiča neki. Ali verovatno neki mlad momak, 30 godina, 35, 40. Mislim da je napisao da je 20, 25 godina. Da, 25 godina, brate, tek je počeo da živi. Ima budžet, brate, upiši se, evo sad od septembra počinje tamo doktora, počinje u školu. Ja bi to uradio sam. I dođeš među najpametnije ljude, kakav Harvard, brate, ideš ti na Sorbonu, među one dijabolike, polupance, razumeš? Dođeš, brate, među najpametnije ljude. I tu si među najpametnijim ljudima. Učiš, eksponiraš se kao da si baja. Oni vide da si ti intelektualac.
Nemoš ima se raspaljaš oko nekih pitanja koje u ovom trenutku nisu centralne. Da sad ti njih ubeđeš ko je Mesija. Hrišćani vole da teološke rasprave, da oni ko je Božja crkva, šta je ovo, da li je trojstvo, a nema ker za šta da ga ugrizi. Znači nešto da radiš prvo buzdovane, pa onda ti ulazi u teološke rasprave. I tamo kad se ti eksponiraš, ima devojke da trče za tobom, bato. Da trče za tobom devojke. Kad vide da si baja. To je poenta. Poenta je da devojke trče za tobom, a ne da ti trčiš za njima. Nego ti se eksponiraš kao baja. Kao pametan, pismen, moralan, teološki obrazovan. Pazite, neće pobožna jevrika suda za tebe. Tako su nekad bile i srpkinje. Ako si ti nemoralan, ako si ti ne bojiš Boga, paljba, možda imaš milione avione, kamione, ne interesuje. Ona će da dođe ko žena Beirutskog rabinima, dođe, brate, iz materijalne raskoši ima da dođe u jednu i postoban stan s tobom da živi. U Srbiju će da dođe živi, kad si baja. Tako da treba budeš, a da bi bio baja, moraš da učiš od najpametnijih ljudi. Ovo što ja znam, ako ljudi misle da ja nešto znam, ja to nisam stekao na fakultetima na kojima sam studirao. Ja tamo nisam naučio praktično ništa. Mislim, bilo je tu nekih pametnih ljudi, ali ja sam učio od najboljih svetskih stručnjaka, tako što sam ih posjećivao, kontaktirao i tako dalje i tako dalje. Bili ste uporni? Pa bio sam uporan da učim. Ja sam išao, pazi, ja platim 10 dana da odem u Ameriku, najbolji centar prirodne medicine, da odem na program detoksikacije, da im kako radi sa pacijentima, ovo ono, taj seminar. Platim 3.500 evra da odem na 10 dana. 10 dana me košta 3.500 evra. Avionska karta i tamo. Razumeš? Znači, vi ste ulagali u sebe? Ja sam ulagao u sebe. Razumeš? I šta sve drugo nisam radio, razumeš? Nabavljao knjige, prevodio, objavljivo i tako dalje i tako, video materijale. Znaš, koliko me to koštalo iz Amerike se nabavi? Sad se to lako nabavlja, imaš na internetu, skineš, razumeš? Pre si morao da kupiš, pa nije moglo i Srbije se naruči, pa sam burazeru koji živi u jednoj evropskoj državi, pa je on preko biblioteke naručio, pa meni slao, pa to je bila muka. Pre 25 godina. A sada, sad ti je sve na izvolite. Tako da, ja bih to uradio, ja bih otišao, da imam budžet, pazi, posle prve godine, ti kad se eksponiraš kao baja, posle prve godine, u Izraelu, oni ti odmah daje stipendiju. Ja, moj prijatelj je, na moj nagovor, prodao stan na Dorčulu, za 130.000 evra. Tamo Dorčel, to ti je fancy deo Beograda. 130.000 je platio stan na Dorčelu i kupio na Zvezdari isti takav stan za 80.000. I napravio razliku 50.000. 50.000 evra. I otišao u Izrael, upisao se na taj Rodberg International School, na Hebrew University. Posle prve godine oni su njemu odmah dali stipendiju. Odmah su mu dali stipendiju. Jer znaš te kad dođe odavde ljudi u Izrael, pazi, mislim, ne da se ja hvalim, ali mi smo intelektualna elita sveta. Jevreji su najpametniji. Ali mi smo potencijal kakav nemaš na svetu. Mi smo ilirsko pleme, to je jevrejsko pleme. Mi smo elita. Najbolji ratnici plus intelektualci. Znaš ti kakvi su bre oni Hercegovci, Crnogorci, ovo. Mislim, pa maltene svi Srbi potiču, svi Srbi u svim srpskim zemljama potiču i imaju nekog sigurno iz stare Srbije. Znači, Crna Gora, Kosovo, Albanija, Makedonija. To ti je stara Srbija. Svi imaju nekog poreklu. Znaš, kakav smo mi genetika, brate. Kakvi potencijal. I oni tamo, on je posle godinu dana dobio stipendiju. Plaćena školarina, nije morao da plaća 20.000 dolara više, i dobijao je mesečno 800 dolara za stan i hranu. Odmah su ga, razumeš, još se on nešto nije mnogo trudio da studira. Tako da, ja da sam na mestu, ja bi otišao u Izrael, mogu bi o ovome jako puno da pričam, ali mislim da je ovo dovoljno za ovaj put, ako bi bilo nekih potpitanja.